Ćao, vi gledate još jedno izdanje Detoksik emisije. Ovo su današnje priče o poznatima. Mi smo smešani naspram njih i koji se zanimaju na taj isti način, samo eto, kod nas je to za osud. Najviše ste mi nedostajali vi, odnosno moja publika. Ja obožavam da pevam i da sviram. To je najlepši deo ovoga posla. Ne postoji. Pa nema ga, mislim, ja evo već godine po dana govorim da ne postoje emotivni život kad sam ja u pitanju. Pevačica Teodora Džeferović samo za naše kamere pričala je otvoreno o tome kakvog bi dečka volela da ima pored sebe. Prva dva mesta u trendingu na YouTube-u sa dve nove pesme zaslužila je mlada Teodora Džeferović, a ona nam je objasnila da je za to zaslužan trud i dosta rada. Pa nije, mislim, nekako smo to i očekivali, zato što smo stvarno naporno radili, imali smo vremena, bila je korona i sve smo temeljno, baš temeljno radili i hvala milom Bogu, kada se završila korona, rekli smo to je to vreme je, i kada su se otvorili klubovi, ja sam rekla mora da izađe, pogotovo Gasolina je pesma koja je za klub i onda smo se najviše plašili za nju. Vudu je onako opuštenija pesma i mogla je čak i da izađe dok smo bili u karantinu. Za Gasolinu sam se plašila jer je pesma stvarno nešto što mora da se pusti u klubu da biste doživjeli na pravi način, tako da hvala milom Bogu, došlo je vreme i nekako stvarno mogu slobodno kažem da smo iskidali. Samo s tobom ja sam prava ja, sa mnom nikad nije. Pitali smo je da li ima tremu pred prvi nastup u Beogradu posle pauze od 3 meseca. Jesam prvi put, kao, pa u šta se dešava, kao posle zadruge, tako nešto, ali sam jedva čekala. Svi mi pitaju kao, ja opet ti sad naporno, te ljudi moji naporno, hvala Bogu, samo da smo se vratili poslu, mislim, da se odmah ogradim nije kao finansijski novac i tako dalje, nego stvarno mi je to trebalo jer dosta smo svi sedeli i ulenjili smo se dovoljno. A ja sam luda što te puštam dane, ostaviš sa strane. Frizuru joj svi hvale, pa nam je otkrila kako se ona pravi. Vidi, ova frizura se pravi slamčicama. Znači, dva dana nisam mogla iz kuće da izađem i definitivno sa tim slamčicama nisam seksi. Došao poštar, poštar me gleda sa tim slamčicama i ja kao, šta je problem, nova moda? Za naše kamere je pričala i kako je mama Goca uvek sugeriše šta bi trebalo da oblači kada ide na nastupe. Sada me nekako pušta, prosto vidi da nekako radim to kako treba i pušta me da ja sama odlučim. Naravno da ona uvek da svoj komentar i ja kažem, mama, pusti, nemoj da se nerviraš, ali da, to sa dukserice je bio najveći hit pošto sam selila i počula da me pakuje. Jedan duks, drugi, treći, 50. I ona nije smela meni prvo da kaže. Evo kaže, bratu, šta je s njom? Ona nije normalna, šta će ovoliko duksarica? Strašno si poslala muško banja stara. Sa popularnim youtuberom Bakom Prasetom izašla je na piće i provozala je njegov skupoceni auto. Uludilo, ludilo. Znači, nije mu bilo svejedno kad mi je dao automobil, zato što stvarno, za dlaku smo mogli da imamo sudar, zato što nisam ostavila kočnicu, drugačiji moj automobil od njegovog i ne znam što se desilo, samo je bio semafor, kao koči, ja kočim, neće koči. Što se dešava, bukvalno imali smo više sreće nego pameti, to jest ja, ali bilo je ludilo. Vidim, svesna si da će vas sad povezivati i to, ali vidim da kroz šalu prihvataš. Da, pa i on i ja, mislim, sasvim je normalno s kime god na estradi da izađete na piće, budete jedan dan zajedno, to je to, vi ste u vezi. A ja sam luda što te puštam dane, ostaviš sa strane. Pošto je povezuju sa mnogim mladim muškarcima, Teodora nam je rekla šta je zapravo istina. Da li ona ima momka i kakvog bi želala pored sebe, ako ga nema? Ne postoji. Pa nema ga, mislim, ja evo već godinu po dana govorim da ne postoje emotivni život kad sam ja u pitanju. Ne. Za Nemaka Đelkovića, to je za njegov mlađeg brata, to je... Nije istina, nije istina. Ali kako tako je jedna lijepa? Nasta. A pritom si ostvarana i istina, nekako je uspjela. Samo neko je malo na dlanu. Pa možda sam i ja malo problematična, to jest teška. Gledam da taj neko ko bude bio moj sledeći partner bude onako, stvarno ne mogu da kažem savršen ne postoji, ali da stvarno razume moj posao, sve što moj posao nosi,
da naravno i fizički odgovara meni, tako da polako ne želim da žurim, zato što je to govori, svaki moj partner govori o meni, pogotovo kada ste na estradi, vodim računa da sledeći partner stvarno bude onako kako treba. Pevač Saša Matić otkrio nam je kako se osjeća sada kada su počeli nastupi, kao i šta mu je najviše nedostajalo dok je bilo vanredno stanje. Pevač Saša Matić nam je na početku odmah rekao da mu je veoma nedostajala publika i druženje. Pa znate šta, ja sam uvek nešto radio, malo sam se bavio komponovanjem, malo nekim lepim pesmama, nekim kreativnim radom, ali najviše ste mi nedostajali vi, odnosno moja publika. Ja obožavam da pevam i da sviram. To je najlepši deo ovoga posla. Koleginice Ana Kokić i Katarina Grujić došle su na njegov nastup, a on nam je otkrio da retko ide da sluša svoje kolege. Jel bravo, super. Super. A vidite kako su oni fair igrači. Ja vrlo retko poslednjih par godina izlazim i dolazim na tako neke nastupe. A svaki put kad ja negde pevam u Beogradu, oni su to. To znači da su pravi drugari. Dok je na snazi bilo vanredno stanje, pevač je radio sve što je želeo. Jako dobro. Odmorio sam se i nekako sam palio, gasio telefon kad sam hteo, trenirao kad sam hteo, spavao dok sam hteo, javljao se kome sam hteo, tako da nekako sam se baš odmorio. Pošto je poznat kao neko ko pomaže, pitali smo ga da li ga je neki kolega zvao za pomoć tokom vanrednog stanja. Pa nisam imao nekih poziva, nisam uopšte imao poziva, šta pričam. Za vreme karantina na Uskrs Saša je održao humanitarni koncert za komšije na Kalemegdanu na našoj televiziji. Uživao je dok je svirao i pevao, ali kaže da mu je bilo veoma teško i čudno jer nije bilo publike. Nemate taj feedback i nemate tu atmosferu. Zamislite vi večeras, ja krenem refren, znate kako to ide na mojim nastupima. Ne kažem ja da se ja švercujem, ali ja ne moram ni da pevam. Znate, a tu morate da prvo snima televizija, drugo morate da otpevate celu pesmu od početka do kraja, mislim, kao da ste u studiju, kao da nije to meni problem, ali nema te, brate, energije da si ti na bini svoj na svome, razumete? Ja večeras znam šta mi je činiti, ali onako bez ljudi ja ne znam šta ću sa sobom, ne znam šta da radim u datom momentu. Sa kolegom i prijateljem Petrom Grašom dugo se druži, pa nam je opisao kako izgleda kada oni izađu. Pa znaš šta, pa probao je par puta da eskivira zbog svojih nekih obaveza, pa onda ja saznam da je tu i onda to je onda gore nego da se javio, tako da nije išlo par puta. A Petar je jedan sjajan momak i moj drug. Ja, malte ne, 2001. sam počeo da se bavim ovim poslom javno, a Petra Grašu sam upoznao 2003. godine, to koliko traje naše prijateljstvo. Tako da, jedino mi je sad žao što je prodao taj svoj restoran. Sad ćemo morati tražiti neko drugo mesto. Pevačica Slavica Ćukteroš iskreno je poručila da ne mari za komentare što joj govore da je na pragu anoreksije i da se odlično osjeća u svojoj koži. Evo, ako ja pogledam ceo svoj život, to je samo nekoliko senzacija. 5, 6, sve ostalo je luk i voda. Ja u život naravno ne računam ono što spavam, što radim i sve drugo. Pa svakog dana jedno isto, pa ne znaš ni koji je dan i koja je godina. Pevačica Slavica Ćukteroš za vreme karantina dosta vremena provodila je na čuvenoj aplikaciji TikTok. Pa nisam TikTok zvezda, čuje sam mnogo ranije bila zvezda. Šalim se. Ne, nego to je fantastičan jedan vid zabave, pogotovo što mi je ispunio nekako vreme kreativno dok je trajao, jel te, naš karantin. I jako mi se to dopalo, mislim, tu sam videla i starije svetske zvezde, mislim,
mi smo smešni naspram njih i koji se zanimaju na taj isti način, samo eto, kod nas je to za osudu. Uporno se otimaš, ja gradim, a ti uništavaš, takav kao ti. Mnogi su pričali da je pevačica sada premršava, a evo da li se ona osvrće na negativne komentare. Uvek sam bila mršava. Sad, eto, jednostavno 2-3 kile gore, ovaj dole. briga me. Ali, premršava sam sada, ali ja to volim. Pa ti kažu, si premršava ili... Što mi briga, ko će to da kaže? Valjda ja znam. Šuškalo se da je pobegla iz Novog Sada i otišla u Šabac za vreme koronavirusa. To, ja nikada nisam pričala o svom privatnom životu i to su gluposti. Dok je trajao taj karantin, ja ne znam ko gde nije pobegao iz svog grada. Tamo mi je, u Šapcu mi je mama i njena mama, moja baka i prijatelji, tako da je mi naravno bilo lakše da sa detetom odem tamo. Pevačica tvrdi da je sa bivšim suprugom u odličnim odnosima. U fantastičnim odnosima, ali on je bio upao je u karantinu 28 dana, tako da svakako dete nije bilo u mogućnosti da ga vidi. Zarad posla i show biznisa kaže da bi mogla da poljubi ženu i da nema ništa protiv LGBT populacije. Pa znaš kako, ja protiv LGBT nemam ništa protiv. Šta više, podržavam ih, sa njima sam na žurkama, kako da kažem, to su isto ljudi kao i ja i kao i svi mi ostali. I mislim da je to negde došlo kao neki... Mislim da to sve treba da ide spontano. Pa šta, ako se desi to sad sutra, da, barem bi kod mene tako išlo. I ne vidim ništa loše u tome. Mislim, sve je to, kako da kažem, show biznis i treba to da se razbijaju te neke predrasude glupe. Nismo mogli, a da je ne pitamo, sa kojom pevačicom sa naše estrade bi se poljubila. Smuvala da budem u vezi. Pa nisam da ti kažem nešto razmišljala o tome, ali ima puno da brinem. Mnogo. Kija, Angelina. Mnogo. Pa i Kiju, i Angelinu, i Cecu, i Brenu, i Šemsu, i... Znači, dug je spisak. Dug je spisak, da. Ovo je bilo sve za danas. Mi se vidimo u ponedeljak, a vi gledajte Toxic TV i subscribeujte se na naš YouTube kanal.